Ćao ljudi i dobrodošli u novo izdanje našeg podcasta Pick and Roll. 36. Legendarni Mića Berić i ja. 936. 502. 36. put ove sezone. Odnosno... Dobra cifra. Do kraja sezone došli smo. Završila se još jedna sezona Evrolige. Dobili smo novog šampiona. Fenerbahče je triumfovao na Final Fouru u Abu Dhabiju. Dobili smo još jednog srpskog šampiona. Marko Gudurić je postao prvak Evrope, apsolutno zasluženo i odmah ću na startu da kažem da mi je mnogo drago zbog Marka, ne samo zato što je zasluženo, nego zato što je i rešio to finale i sve to negdje, ja mislim, bilo zapisano za njega u karijeri. Imali smo jedan dobar Final Four, spustila se zavesa na još jednu sezonu, kažemo prvi F4 van Evrope, a takmičenje se zove Euroliga, ali dobro, takvi su trendovi. Imamo već neke planove za narednu sezonu. Bitan je taj 29. maj u četvrtak. Pričat ćemo i o tome. Mislim da i MVP NBA lige bio između naša dva podcasta. Mislim da sam prilično siguran. To nije Nikola Jokić. Bar nije na papiru, ali po igrama i po brojkama je apsolutno trebalo da bude... Između prve i druge, ja mislim, utakmice Oklahoma, Minnesota je bilo. Da, znam da nije bilo pre majstorice. Mi smo radili majstoricu, smo pričali, tako da... Eto, ajde za početak ukratko samo ako hoćeš Final Four, finale, pa ćemo malo i ove utakmice polufinala, ali sav akcenat na... Ali čekaj, prvo, mislim, je pohvala. Dobro, ali mora odmah na početku pohvala, zato što si obuku istu majicu. Ista majica. Da li si tu majicu, evo ovako pitanje, odmah na početku. Da li si tu majicu nosio nekada još od 30. septembra prošle godine? Jes, ja mislim, ne mogu da setim tačno, ali sad kad si mi pokazao, odnosno već juče si mi, sinoć si mi odmah najavio da za u podcastu od 30. septembra da sam najavio kao moguću opciju da Fenerbahče osvoji titulu i da može da bude jedan od, da kažem, favorita i senke, jer svi znamo da je i pred početak sezone i Real, Olimpijakos, i Panathinaikos, i Barsa su bili ili tako veći favoriti. Tako da ispostavilo se da u istoj majici je bio taj podcast, ali isto tako i sjeti se prošlog ponedeljka što je prognoza da sam ja rekao da će Fener, da je moja prognoza da će Fener da osvoji. I ne samo zato što sad nešto sam izmislio, nego jednostavno gledao sam kako su završili sezonu, u kakvoj formi su bili igrači tog tima i po meni imali najveći broj razigranih igrača pred Final Four, što je najbitnije. I onda smo prognozirali ko može da bude MVP, ko može da iskoči ili tako. Kao X-faktor. Kao X-faktor, pojedinačno gledali smo po ekipama i manje više smo prilično dobro i gađali. Nismo loši. Polufinale, Biberović bio jedan od tih klač igrača, je li tako, uz Donte Hola. Recimo Hola nismo spominjali da Devona Hola. Donte je iz Baskonije centra. Devon Hall. Tako da... Mekalum isto bio odličan. Mekalum koji je odigrao, da. Meli imao taj X-faktor moment. Isto, Meli je odigrao sjajno polufinale isto. Ali rekao bih da, i spominjali smo, ja znam da sam pričao koliko je taj potpis Mekaluma u sred sezone, odnosno u nekom, više ne mogu setim da je to bio januar, februar, kasno. Taj zimski. Pa na kraju se ispostavi da taj njegov klub, da li je Karšijaka, da nije imala finanskih problema i da nisu prekinuli sezonu, on ne bi ni došao. I sad učekam koliko je to da imaš i sreće da ti se takav jedan igrač našao, iako je on u poznim godinama i mnogi su kritikovali. 37. Tako je, mnogi su kritikovali, ja sključujem da takav igrač mu ne treba. Međutim, ispostavilo se da je on promenio njihovu sezonu i odigrao je sjajno polufinale. Dobro, u finalu nije, da kažem, toliko bio dominantan, ali hoću kažem sklop tih i zato sam ja i prognozirao i zato mi je Fener bio potajni favorit. Ali s obzirom da sam i naravno rekao da će da osvoji, naravno sam i navio da osvoje Euroligu i ja kažem čestitke i svaka čast i mislim da je i Šarunas zaslužio da na petom Final Fouru, tako, petom uzastopnom Final Fouru, sve od korone, od Babla i u Kelnu. 3 sa Barsom. Tako je. I prošle godine isto sa Fenerom. Tako je. Je zaslužio i neću kažem da Spanulis ne bi zaslužio i sve to, ali mislim da za njega naravno ima i vremena, ali za sada je to, mislim,
daleko ispred Spanulisa i po tim trenerskom umeću i naravno i iskustvu i vođenju utakmice. I to se videlo juče. Juče se videlo na utakmici kako vodi Jaskevičius i Spanulis. Mislim, velika je bila razlika. Ali Barcokasu ni to nije vredilo. Ali Barcokasu, tako da sa te strane čestitke i naravno velike čestitke Marku na osvojenom Final Fouru. Prvom, naravno, i nadam se i ne i poslednjom, zašto da u narednim godinama i dalje je mlad igrač, da kažem, mislim mlad. U najboljim godinama. U najboljim godinama. 30. Tako je, ali ne može se kaže da je u 30 nije si mator igrač, tako da njegovo telo ga služi i imaće on još, nadam se, dosta Final Fourova i potpuno zasluženo je, rekao bih, podigao pehar. A to je ono što smo pričali pred početak podcasta, koliko je, recimo, taj gest Mahmutoglua da uruči Marku i baš njega nije izabrao ni Hayes Davisa, nije izabrao ni, ne znam, Hola, Melija, bilo koga, nego jednostavno svestan je ko je bio najbolji i ko je odlučio finale. A on se i vodi ko zamjenik. On je najduže u klubu, to je rekao. On je najduže, tako je, kao zamjenik, dobro. Ali hoću kažem, niko ne bi nekome zamerio da je on dao i Hayes Davisu, ajde da bude. Ali hoću da, ako gledamo pošteno, on je i proglašen za MVP-a, kako se zove, odnosno najboljeg igrača finalne utakmice, Marko, ali posle titula otišla zbog tih indeksnih poena i sve to, ali kogod se razume u košarku, a ja mogu da kažem da se razumem, igrao sam, koliko je Hayes Davis to nagurao, izračunao sam na kraju jedno 10 indeksnih poena. Dao je 7 bacanja za redom, u tom trenutku je gotova utakmica bila i svaki faul, bila su 3 faula i ono 1 na 3 poena. Ili 4 faula, jedno bacanje promašio. I tako, jedno je bacanje, to je plus 3, imao je 10 indeks samo u zadnjih minut i mislim da je on tu jurio i svestan je bio. Mislim da to treba i da se možda nekad ta pravila malo promene, jer je očigledno bilo da ako se bira između njih dvojice, onda bi bio Marko Gudurić. Ali ako gledamo pošteno obe utakmice, polufinale, onda je Hall morao da bude MVP. Znači, odigrao izvanredan Final Four. I rekao bih klač igrač, znači igračku niko nije očekivao da on može da preuzme tu ulogu. Odigrao je 2 sjajne utakmice i polufinale posebno i finale izvanrednu utakmicu. Kad god treba, tu je bio prisutan. Tako da ako nije Marko, ja kažem MVP, onda bi trebao da bude Hall. Pre je Hayes Davisa. Iako je Hayes Davis njihov najbolji igrač, 100 puta sam to govorio. Ali dobro, to je sad nebitno. Naravno, niko o tome i ne razmišlja. Pisaće se, naravno, njemu je verovatno mnogo više značilo da bude MVP. I videlo se da nikom nije dao loptu, čeka da se faulira, neće da ide pasom. Bilo je vidljivo, ali dobro, sve se to zaboravlja. Videli smo koliko su svi srećni, koliko je, recimo, Meli plakao na klupi, naravno to mu je svestanje da mu je ovo bila zadnja šansa da osvoji prvi Final Four, a već je bio nekoliko puta i setimo se kako je odigrao isto u dresu Fenera na prvom Final Fouru u Beogradu 2017. ili 2018. Kada je maltene sam vratio Fener protiv Reala i bio bi apsolutni MVP. I onda je bio svestan da mu je ovo možda i zadnja šansa, tako da je baš bilo onako dirljivo i emotivno i kad ga je i Šarunas onako provalio, ali tako još je trajala utakmica, mu prišao pa je on ustao, tako da sve u svemu potpuno zasluženo Fenerbahče, sjajan Šarunas, iako naravno kao što sam ga i kritikovao prethodnih godina kada je sa daleko boljim ti, kada je bio najveći favorit, pogotovo s Barcelonom, kada i Mirotićem i sve da nije, kada je realno podbacio. Prošle godine on je preuzeo ekipu i nije to bila njegova ekipa od početka sezone. Došao je do polufinala, ali je realno tu nije mogao dalje. Tako da potpuno zasluženo. I evo sada, ajde kažemo, pričali smo zašto je, kad je proglašen za najboljeg trenera, pa smo rekli da ima pravde, bio bi to Thiago Splitter, ali na kraju sada kada sve zaokružimo priču, kada podvučemo crtu, trenutno
trenutno, ja kažem, u ovom trenutku najbolji trener Evrope. I nema tu šta da se priča. Ali se ta nagrada ne dodeljuje na kraju sezone, nego se dodeljuje na kraju ligaškog dela. Tako je. To je bilo za ligaški deo, ali sve u svemu čestitke, eto mnogo, ja kažem, prvi trofej, znači Meliju, prvi Šaruna su kao trener ušao je u krug malobrojnih igrača koji su spojili Evroligu kao igrač, osvajanje Evrolige sa osvajanjem kao trener, je li tako? Šta smo pričali? Smo prošli 6. je sad ili 5. 4. Kari Pešić, Lolo Sainz i onaj Rus Čečen, da. Tako da je 4. onda. Tako da svaka čast nije mala stvar. I šta je ono, ja kažem sad, samo finale. A reci mi to za Mahmutoglu, eto taj gest sam. Stvarno, čovek je od 2013. u klubu, znači više od decenije. Kapiten je i taj prošli put kad je bio, mislim da je on i tada bio kapiten kad su 2017. osvojili. Isto. Sad ne mogu se setiti, ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste. Ove godine ove sezone odigrao samo 6 utakmice za Fenerbahče, igrao i protiv Zvezde i protiv Partizana po jednom i od 24. kola zaključno s tom utakmicom protiv Virtusa nije igrao više ni jednu. Da li je bio nekad u sastavu, nije ni bitno, ali nije upisao minute. I sam taj gest da u takvom momentu predaš nekom drugom da podigne pehar je stvarno šmekerski. Ja kažem, i sinoć sa prijateljima sam komentarisao i rekao takav sjajan gest i kapa dole. Kažem, kapa dole da u tom trenutku svi znamo da ta slika kada podigneš ostaje doveka. I Viće Krasiće i vitrine i košarkaškog kluba Fenerbahče, ne, kreće onako na Google za 20 godina kad se ukuca biće, je li tako, ta slika. I u tom trenutku da ti toliko si svestan koliko je Marko, pre svega, naravno, verovatno zna koliko je Marko dobar i čovjek i kao igrač i koliko je uneo dobru atmosferu u klub. To on najbolje zna i kroz treninge i kroz druženja, karantine i sve to. Ali u tom trenutku da si toliko svestan da uručiš njemu i čak ne da bude on kao obično što vidimo dva igrača pa zajedno, nego jednostavno izvoli, zaslužio si, ti si taj koji je taj trofej doneo. Tako da svaka čast. Ja kažem, nije redak je slučaj, nećemo puno takvih slučajeva doživjeti i videti, ali sa te strane svaka čast i eto, da kažem, Mahmutoglu mi je ovim gestom onako ozbiljno porastao očima. Da, stvarno svaka čast, što kažeš kapa dole, jer... Još je domaći igrač, znači daje strancu i ono, moći kažem, milion stvari koje možemo sad da onako analiziramo. Da, ali da se vratim samo na tu majicu za kratko. Znači, tu majicu si nosio 30. septembra, to je bila druga epizoda ovo sezonska. Naša najava Evrolige. Tako je, to je bilo uoči početka sezone. Ali ona prava najava sa rosterima i pojačanjima i to. Gde smo prošli sve timove, 30. septembar, dakle uoči početka sezone i pre toga smo imali samo jednu epizodu i tada si rekao, evo mogu da pogleda ko ima vremena, može da pogleda na našem Instagramu, na nova.rs sport Instagramu, ako sam dobro rekao, ali znaju svi koji treba da znaju, gde smo izvukli upravo taj moment od nepun minut gde si pričao da je Fener tebi najozbiljniji kandidat za titulu. Ok, pominjao si i Pau i Olimpijakos za Final Four, ali Fener kao najozbiljniji kandidat za titulu. Bilo je tu promjena u toku sezone, ali evo i tebi mora da se skine kapa za to. Nije mala stvar. Znaš nešto malo te košarke, da, nešto malo, ali eto, super, ti si to odradio sjajno i eto, to ljudi će da verovatno vide koga interesuje. Već su vidjeli. Da ne bude da nešto lagimo. Da. Tako da je sve crno na belo. Crno na belo. Ništa nisam to išao do Karakasa i to da mi neka Baba Vanga da mi je rekla i to Miša, da znaš da će Fener da osvoji Evroligu. Da. Tako da super, eto imamo dokaz i to je zanimljivo i lepo je ono čak. I čak dosta stvari smo i pogodili. Tokom sezone. I kažem, pa i Pau i Olimpijakos je najavljeni za Final Four. Sećam se da sam baš apostrofirao da po meni iznenađenje može bude Bayern, koji jeste bio do same završnice možda i najprijatnije, ne možda, najprijatnije. Onda su pali prilično u završnice, ali su mogli da budu maltene, da idu i do 5. mesta. I čak je na 3 kola pre kraja mogućnosti 4. Ja sam prognozirao krah Barcelone, koji je bio viđen do nekle na šta su ličili, mogli su da su šunjuju na Final Four. Pored svega, ali su bili 5, iskoristili su malo domaći teren i te utakmice kod kuće što su imali vezane u finišu sezone, malo lošiju formu ostalih i
bili ljudi peti, kažemo, malo je falilo, majstorica ih je delila od Final Fora. Ali kako su izgledali, stvarno nisu zaslužili da budu tu, na kraju i nisu bili. Bayern su lepo rekli iznenađenje. Da, pričamo o Barcelonu, da, i gledajući i domaće prvenstvo, gledajući i kup, gde su svuda ispali u četvrtfinalu. Sad ćemo vidjeti kako će prođu ACB-u, ne očekujem. Verovatno loše. Sad vidjet ćemo kakva je situacija, ali generalno to za takav klub kao što je Barcelona, za takav budžet ili tako, očekivanja nije dobro. Ali isto tako, evo da kažemo, pohvali i za Monako. Mislim, tim koji je tako pre 5 godina je došao iz FIBE, da, pa Evrokup, pa ovo sve to polako izrasta u jednog evroligaškog velikana. Mislim, velikana, jednog ozbiljnog tima. Ne može bude velikan i dalje, naravno, kao Real, Barcelona i sve to. Ali evo, kad pogledamo stepenik po stepenik, pre 2 godine sa Sašom Obradovićem su došli na Final Four i nakon sjajnog, sećamo se tog prvog poluvremena, u drugom totalno stali i Olimpijakos ih je tad pobedio. Sad je isto izašlo skoro, odnosno na samoj utakmici polufinala, da je recimo 27-2 je bilo treće četvrtine ili 25-2 nekad. Neverovatna četvrtina. Sad su došli, evo, drugi Final Four u istoriji. Sad su stepenik više došli u finale i vrlo moguće da sljedeći put možda pričamo kao o Monaku, kao potencijalnom osvajaču Evrolige. Ali isto tako, naravno, čestitke za sezonu, sve to, ali mislim da su mogli da prođu bolje u finalu. Jer nije Fener bio onaj Fener iz polufinala. Imali su momente. Imali su momente i pogotovo imali su momentum, da kažemo, u prvom poluvremenu, kraj prvog poluvremena, kada su dozvolili, nakon, tačno sam zapamtio, 32-23, vodili su 9 razlike, 13-1 serija Fener. Na kraju odlaze na plus 2 Fener. 12-1. 12 ili 31? 32-23, 33-35. 21, izvinjam se. Tako da tu su izgubili šansu, jer oni kako su izgledali? Izgledali su bolje u prvom poluvremenu od Fenera. I ne bi bilo nezasluženo da je to bila dvocifrena prednost. Imali su šanse da, kada je otvorene šutove, recimo Lloyd, koji nije postojao na Final Fouru, videlo se da je Okobo, koga isto nije bilo. Tako da falio je neko da se priključi. Ali onda, po meni, bespotrebno silovanje Jamesa, pogotovo tvog Jamesa, koji je jednostavno uzeo... Pa jeste, ali... Dobro, jeste, loš odgovor. A to je ono što kažem, što recimo, što se meni ne sviđa, što ja nisam vidio reakciju Spanulisa nikakvu, po pitanju, naravno, kad oni u drugom poluvremenu 2 poštene akcije nisu da je lopta išla. To je isključivo bilo 1-1 i to su bili poluisilovani šutevi ne samo Jamesa i drugih igrača. Znači, nije bilo timske igre, nije bilo fluidnosti. Diallo je odigrao fenomenalan Final Four. Da kažem, i svi ostali su bili, ja kažem, James je otvorio prvo poluvreme odlično, i polu Blossomgame koji sjajno su čuvali Hayes Davisa. Ali po meni je tu Spanulis morao da reaguje u nekim, ili čak i da izvede Jamesa, da pokuša neke druge stvari, jer očigledno je bilo da u drugom poluvremenu je isključivo lopta i samo kod njega bila pod 15 sekundi, pa i kad ne šutne, kad daš nekom u zadnjoj sekundi, to nije to. Tako da... U njegovu odbranu, kada nije išlo u Kobu, kada Lloyd nije postojao na dobar deo meča, Strazeli bio okej, ali je mlad, neiskusan. Iako je on vratio utakmicu. Jeste, i ne možeš na njega da staviš tu odgovornost. Preuzimo je odgovornost i kao mora on da vuče, ko će drugi, oni Diallo. Tajs, okej, ali oni su imali, ja kažem, evo to što si rekao, meni je nevjerojatno, to sam zapisao, meni je nevjerojatno kako je Fener vodio na poluvremenu. Jer je Monako ušao u utakmicu sa 4 od 4 trojke, imao je 2 puta plus 9, bilo je 13-4 i drugo je bilo to što si rekao, 32-23. I tada je Fener napravio tu seriju, a Monako je... Dolazimo do Fenerove odbrane, a zašto ću to da kažem? Monako je bio 4 minuta 9 sekundi na jednom poenu, bez koša iz igre. Na jednom poenu to je bio penal Žaitea do kraja prvog poluvremena. A to se produžilo na još... I to kad je trebao da bude koš i faul, promaši, da kažem, poluzicere pod faulom i naravno umjesto 3 daje jedno. I tu se produžilo na još skoro 2,5 minuta drugog poluvremena. 6,5 minuta su oni bili bez koša iz igre.
to je pričamo i o odbrani Fenera, a to je ona stara, ti to bolje znaš nego ja. Napad donosi pobede, ali odbrana donosi titule. I oni su sveli pao na ispod 80 poena na 75-6, koliko je bilo u polufinalu, i Monako na 70. To je ozbiljan poduhvat. Pa mislim, apsolutno odbrana presudni faktor u osvajanju titule. Toga je svestan je Šarunas. Nisu oni ne znam kakve napadačke utakmice odigrali kad je trebalo da se da, ali tako, pogotovo, ajde, odigrali su daleko bolje napadački u polufinalu, ali svi znamo kolika je tenzija, ali tako, koliko su igrači pod pritiskom i nikad se ne očekuje, ne znam, kakve utakmice. Lepota i ne znam šta igra. Ali fizički su odigrali i oni su odgovorili na fizičku igru Monaka. Svi znamo da Monako ima sjajne defanzivce, igraju fizički, ne plaše se, pogotovo, kažem, kad vidim Diallo i Blossomgame, kako, recimo, čuvaju Hayes Davisa i sve to, kako je to prštalo sve u nekom trenutku. Tako su uništili Vezenkova. Nisu iskoristili svoj momentum. To prvo poluvreme je moglo da možda i odredi tok utakmice, jer Monako je da je otišao sa dvocifrenom prednošću ili nekih 8-10 poena. Sasvim bi to druga priča. Ovako je daleko lakše bila. Opustili su se neki igrači Fenera, tako počeli da pogađaju. Pre svega, da kažemo, Marko Gudović koji je dao 16 od 19 je dao u drugom, ili 17 od 19 u drugom poluvremenu. 8 od 12 je dao u trećoj i onda je dao još 7. Znači 15. 15 u drugom polovremenu. 15 ili 7, nešto je da je možda samo jedan koš da je dao. 8 od 12, znači 4 je dao u polovremenu. Ali nebitno, tako da pogodio je on, pogodio kako se zove... Baldwin, Hall. Tako je, Dante Hall, kad je pogodio onu trojku koja je bila... Devon. Šta je, Dante Hall, ali neću ga zovem po imenu. Devon Hall, koji onako apsolutno otkrovenje Final Fora, ne da je on mlad igrač, ali da je preuzme takvu lidersku poziciju, on je bio lider u ove utakmice, dao važnu trojku i pre svega ta odbrana Fenera koja je bila čvrsta i posljednja šansa Monako je imao u jednom trenutku Fener izgleda gotova utakmica na 4 minuta do kraja. 4-5 minuta do kraja. Međutim, onda tu dolazi do pada, pre svega u napadu Fenera. Monako je pogodio tako nešto koš i faul iz ničega. Ako sećaš ispod koša, neki skok u napadu, koš i faul, dvojka, trojka, dođuše na 7 razlike i šta se dešava? Imaju 2 šuta tvoj brat James, drugi je bio potpuno otvoren. Na 2 minuta do kraja da je dao, bilo bi 4, to je skroz otvoreno. Ima i ono kad se zaglavio pod košem, kad je došao, kad se potpuno zaglavio. Ali to je pre toga. Ali hoću kažem da je kad je promašio te 2 vezane trojke, to je bio onako, mislim da je tu bio kraj. Nakon toga Gudurić sa plus 7 daje trojku za plus 10. Znači, to je razlika 6 poena. Ne daš trojku, 2 puta ima šansu. Pritom ona druga je, Štrazel je uzeo loptu u napadu, skok u napadu, njemu dao, da kažem, na otvoren šut. A isto tako da podsjetim da je Štrazel sam vratio iz minusa. Dao je trojku, tako dao je onu trojku, pa 3 bacanja, pa 2, pa je bila ona namerna svirana. Tako da je to bila šansa Monaka da se vrati, ali onda na kraju kad povučemo crtu mislim da je Fener zasluženo bio bolji i ono što si i ti rekao i što sam i ja pričao o tome da je odbrana bila onaka prava za osvajanje Final Fora. I to je naravno presudilo definitivno da ti svedeš 2 napadačka, ozbiljna napadačka tima na 140 neki poen, ili tako? Tako, 145, 6. Koliko je bilo polufinale? Bilo 75, 76 je pao dao. Pa recimo 70, znači na 146, 70 je dao Monako, tako? Mislim da je bilo nešto 85, 76 ili tako nešto. Ili možda i manje. Ovo je treće mesto, ovo je polufinale. 82-76 je bilo Fener pao. Znači, to je... 146 poena u 2 utakmice. To je 73 u proseku, ali 70 poena da ti svedeš u modernoj košarci. U najvažniju utakmici. Tako da, sjajno i ništa sad. Ja kažem, svaka čast. Imali su ozbiljnih i problema tokom sezone. Naravno, Wilbekin koji se jedan od ključnih faktora na bekovskim pozicijama se povredio, tešku povredu imao, ali tako. To se dosta apostrofiralo kad se Šarasu dodelila Gumeljski nagrada, da je
od ekipe koja je bila izranjavana non stop, gde su mu glavni igrači ispadali, gde nisu bili zdravi, da su retko kad bili kompletni, ako su ikad bili kompletni, a izostankom Wilbekena i tom povredom nisu bili nikad onda. Ali isto tako su bili pravi potezi vučeni dovođenjem McCalluma. McCallum je, pokazalo se, niko to ne, mislim, sad svako može da bude pametan, kakav potez, mislim. Da, i mi bi rekli u podcastu, dodaješ veterana u tom trenutku u padu, nije to onaj McCallum kad sećamo se iz Unixa ili tako nešto. Ili Galatasaraja. Galatasaraja, ali kad je igrao u Unixu, tad je bio ono nezaustavljiv. Tako da, sjajno, mislim, potvrdio se sad, znači, da ulazi da kažem, u knjige kao osvajač, ali siguran sam da mu ovo sigurno neće biti poslednji osvojeni Final Four i izrastao u ozbiljnog trenera. Sa autoritetom, da tačno zna kad, što kaže, da traži time out, kada da podvikne, kada da diže frkovi na sudije, iako ja kažem, prilično mu se dozvoljava. Ja znam, to sam komentarisao pre 2 godine protiv Partizana, kada čovjek 40 minuta nije prestao da komentariše i suđenje, ali već je stvorio ime, ima autoritet, tako da autoritet, trener bez autoriteta ne može da bude veliki. Kažem, ušao u istoriju svakako sa tim što je kao igrač i kao trener postao. Bilo mi je zanimljivo ono kako su oni spanuli s konferencija pred finale. Jesi ispratio? Jesi, kad su pričali da li se čuo sa Željkom, pošto znamo da su Šaras i Željko vrlo bliski i dobri prijatelji. Da li su razmenili koje poruke, jesu, a znamo koliko Željko i spanuli se nisu bliski zbog svega što je bilo oko odlaska. I Miško je super priču dao, mislim da je bilo kolegama iz Mozarta, ali ne znam da li je bilo za ostale medije koji su bili u Abu Dhabiju, kako su evakuisali Spanulisa kada je prelazio iz Panathinaikosa u Olimpijakos tada, kad je zapelo između njega i Željka, gde su oni to sve držali u tajnosti, gde su oni njega u 2 dana kamionima selili iz tog, kaže, planinskog dela Atine u Primorski, u Pirej, da, kako se to držalo. I vest o transferu objave za vreme polufinala Svetskog prvenstva u fudbalu. Tad su objavili, kad je bilo 40 stepeni napolju, kaže, kada nikog ništa nije zanimalo, eto, tad smo objavili da kao prođe što je bezbolnije moguće. I onda kad je bilo, kao čuli se, Šaras i Željko razmenili par SMS-ova, Spanulis kaže, a za mene šta je rekao? On kaže, ništa. Tako da, to mi je bilo simpatično. I njih dvojica, mislim da ni njih dvojica kroz karijeru nisu imali najbolji odnos. Kao igrači, kao sajger. I to znamo da bilo je tu... Da nije to bio najbolji odnos, ali sad mi je to delovalo onako vrlo više nego ono strogo profesionalno. Pa jeste, i tu je Željko napravio tačno ko je važniji i ko je manje važan. On je Šarasu dao tu ulogu. Ne, baš naprotiv. Mislim da je Spanulis su dao veću ulogu, bio u Panathinaikosu i on je bio MVP, mislim, tog finala u Berlinu 2009. Dobro. Veću ulogu, naravno, Šarunas je odigrao svoju i sve to, ali mislim da nije to bilo na treningu, došao Željko i kaže, sad ti si, slušaj, ti si sada klač igrač, ti si sad njegova zamena i to nikad tako se ne radi, naravno, ali pošto su velika imena, ali mislim da je tad veću ulogu Željko dao Spanulis u tom, ali nebitno, ali se znalo da je 2 velika ega, veliko hoće, svako voli loptu, svako igra, pre svega je dobar kad ima loptu u rukama dok ne čeka, pa je onda čak ih spojio, sećam se na tom, pošto sam prisustvovao u Final Fouru 2009. Čuveni u Berlinu. Da, u Berlinu, kada je onda Šaruna sastavio i na dvojku, a Spanulis uzma loptu. Tako da, ali nebitno, mislim da je obrnuto bilo, ali bila je jako, mislim, onako simpatična i zanimljiva i opuštena i kao što treba, navikli smo tako da je neki drugi trener, to bi već bila neka tenzija i sve to. I sad da uporedimo konferenciju štampu u četvrtak pred Final Four i tu konferenciju pred finale. I sad koja je to razlika? Da. A razlika je u jednom čoveku koji bespotrebno tako hoću kažem, pokvari tu konferenciju. Pre svega je reč o Atamu. Koliko, ja kažem, koja doza prepotentnosti je bila u toj konferenciji, na toj konferenciji, kao da ova preostala 3 trenera ne postoje. I mislim da mu se to obilo u glavu i to se tačno videlo. I nekako, i preželjkivao sam, ali jednostavno to je, ja kažem, zapisano negde da kad tako nastupiš i kad tako prepotentno uđeš,
da jednostavno moraš da doživiš debakl. Mislim, debakl nije kada sad došao si na Final Four, ali jednostavno to kako su izgledali, kako sve to, pa onda onaj video tako kada je Janakopoulos kaže evo, ovo je trofej. Ne pričamo ono njegovo, to je tek, ne moramo više, pričali smo 100 puta, više dajemo na značaju. Kada na moru sede i ovde je trofej, ovde će da bude drugi trofej. Znači, sa druge strane, baš danas pričam sa komšijom i kažem koliko je to, recimo, ja sam, kad smo mi bili, sad pričam u Partizanu igrači, pa kada jedan tada u to vreme nema društvenih mreža, kažem, taj prvi period, ali izađe naslov u sportskom žurnalu i sve to kao je dolazimo u Beograd da pobedimo Partizan. Ko bre dolazi. I sad, konkretno, recimo, bio je, sećam se, recimo 6 kola, to je zadnja sezona Željkova pre odlaska u Juventud, to je sezona 92-93. I recimo mi startujemo sa 6 kola, 6 pobjeda, Spartak i Subotica 6 kola, 6 pobjeda. I sve se bilo je, dolazimo u Beograd da pobjedimo Partizan, i sad igrači svako tako ima pročita, čuje ponos, dolaziš u... Niko nije dao izjavu da jedva čekamo. Ništa, polako, ajmo pokaćemo na parketu. I bilo je, mislim, 42 razlike za Partizan. Tu utakmicu. Tačno to uvek kažem koliko je Spartak bio izuzetno dobar tim. Izuzetno tada Koturović, Mišković, Vojkan Benčić, ta generacija, da ne zaboravim, bio Aleksić Šuter, sjajan. Još masa, ali i sad dao sam primjer. Zašto? Tim izjavama, tim video, samo iritiraš i jednostavno izlačiš iz protivničkog tima maksimum. Misliš da igrači Fenera i nisu, da je Šarunas i to je dovoljno bilo da samo na tabli napišeš Ataman, Janakopoulos, videli ste šta je Pehar. More. Znači, nema šta da priče. Čuli ste šta su rekli. Oni su već pobedili. Ajde da vidimo da... Znači, meni su nejasne te stvari. Ti samo izvučeš 120% iz drugih igrača. Imaju ponos, imaju se 100 sjajni igrači. Tako da meni nije i ona konferencija za štampu gde jednostavno on priča o sebi, ja sam u zadnje 4, ja sam tu ja sam 2 osvojio, taj treći, evo sad 4. Final Four za redom. Kao da drugi ne postoje. Svi su rekli teške utakmice, vidjet ćemo ko će biti, spremili smo se, naravno smo došli, želimo da osvojimo. Koji trener nije, koja ekipa nije došla na Final Four da ne osvoji? Razumijem to što si hteo da kažeš Spartak ili doći ćemo u Beograd da pobedimo Partizan. Dao sam primjer koji nije, naravno... Šta sam teo kažem, ne možeš da kažeš doći ćemo da izgubimo, ali način na koji to kaže, tako je, to što sam teo kažem, način na koji to kažeš i za čega, šta stoji iza toga, kao ovo Ataman što priča. Kako ti pričaš, stajeći ovdje drugi pehar, provociraš, iritiraš, stajeći drugi pehar, čekaj bre. A meni deluje da su i Pao i Olimpijakos došli potpuno nespremni. Taktičko, fizički nespremni za Final Four. Mislim da su došli prepotentni. Već ubeđeni da finale, to veliko atinsko, grčko finale, koje bio bi spektakl, znači da se ne lažemo. Ali jednostavno ne možeš na taj način da dođeš onako na Final Four koji je bio nikad ujednačeniji. I nije bilo ni velikog favorita, ni velikog outsidera, što se i pokazalo. Tako da sa te strane, a i Olimpijakos manje više odigrao loše. Sad apostrofiram, govorim Ataman, ali jednostavno... Olimpijakos je odigrao najlošiju utakmicu u sezoni, verovatno. Ako ne računamo možda onu sa Zvezdom. Tako je. I baš su bili, videlo se i taj šut i ono... Pritom, selekcija šuteva, pre svega da kažem Vezenkov, koji je na silu želeo da se razigra, da se... Videlo se da očajnički traži da mu uđe prva lopta. I znamo da je on igrač serije, da posle prve trojke može da veze 10 za redom. Međutim, u toj želji ili tako da što pre i da jednostavno što pre da koš, da trojku, ušao u seriju promašaja, poveo ekipu ili tako prilično loše na dole. Barcokas koji tu nije odreagovao kako treba što se njega tiče promene da ga na vreme, ili tako, on je odmah, ja mislim da za prve 4 minute 0 od 5 imao, recimo, baš agresivno je šutirao. A i to smo pričali, Spanulis njega može da zna trenerski. To je ono što smo rekli. Nismo loši. Pa nismo loši, to hoću ti kažem. Kažem, to je prednost bila zato što je Spanulis bio igrač. Tako je. Pod komandom Barcokas. I zna kako on reaguje u nekim trucima i on je mogao neke stvari da predvidi.
Tako da sa te strane on je bio više u prednosti nego, kad kažemo, učitelj protiv učenika. Olympiakos deluje, neću kažem da nema plan B, ali kad im ide i kada im... Onda su nezaustavljivi, da. Tako je, kad im ide ono što su zamislili, ono kako oni igraju, kad im to ide od ruke, ne možeš im ništa otprilike, što kažeš nezaustavljivi. Ali kad im ne ide i kad krenu kola na dole, to Vezenkov promaši 5 šuteva, vuče se nervoza, ne prođe par dodavanja, nešto i šta onda? Oni mi deluju kao neko ko ne može se prilagodi. Mislim da, evo, ok, sad Fener šampion, ali mislim da može mnogo drugačije da igra na više načina, da može da se prilagodi. I drugo, ne da Olympiakos nema, ali Šaraz mi deluje kao da ima 10 zaista igrača koje na neki način podjednako tretira. I kad se okrene na klupu, zna koga da uvede i zbog čega. Ne kažem da Barcokas ne zna, ali mi deluje nekako da je Olympiakos bio to, kažem, nespreman da se prilagodi, dok je Panathinaikos previše prepotentno došao. Ok, Fener bio, ne kažem teži rival, ali ajde, jača je utakmica. I dva lidera, i Vezenkov i Nan, su potpuno nestali kada je bilo najpotrebnije. Majstore, igraš za finale, tad moraš da se pojaviš na terenu i jedan i drugi su bili baš loši. Jeste, i ono što je, recimo, konkretno što se tiče baš Vezenkova, to mu sad onako ušlo u praksu da je 2 Final Fora za redom odigrao katastrofalno i oba puta ispao u polufinalu. Sećam se tog skoro, je tako, pre 3 godine Final Four kad je bio u Beogradu, nakon odustajanja iz San Petersburga kao organizatora. Tako je. Polufinale je bio Olympiakos igrao protiv Efesa, kad je Vasa Micić dao i jedna prilično loša utakmica sa malo poena, ali on recimo isto šutirao nešto 2 od 12, 13, 15 i znam kako je publika isto reagovao očekivajući da je on taj koji će da iznese. Iako on tad nije bio najbolji igrač u smislu sa imenom i prezimenom, ali je odigrao i dao je 5 poena u tom polufinalu. Sad je dao 7. Sad je dao 7. I hoću kažem 2 polufinala i očigledno da mu to ne izlazi iz glave. I sada će mu svaki sledeći Final Four će mu biti sve teže i teže. Ja mislim da ni jednu utakmicu, evo, prilično sam siguran, sad ću da pogledam, ni jednu utakmicu ligaškog dela nije završio jednocifren. Nije. Najmanje imao 11 poena, što je moglo, ajde i 10 je moglo. 11 imao u prvom kolu protiv Fenera, sve ostalo je više, 45 protiv Bajerna. Ne, nije imao ni jednom 10, samo jednom imao 11 u ligaškom delu. U play-offu, čekaj, tada ima u play-offu 23, 22, 21, 10. U posljednju protiv Reala, jedino. I na Final Fouru je imao 7 protiv Monaka, protiv Panathinaikosa ne računamo onu najnebitniju utakmicu za 3. mesto, što se nikome ne igra. I tu su svi igrači rekli. I to će da ukinu, verovatno. Ma da, to pričaju. Priča se o tome godinama, ja pričam da je to isto godinama. Najbesmislenija utakmica. Najgluplja utakmica na svetu koja postoji. Pritom nikome. 2 dana duže ostaješ. A nije to kraj sezone. Ja bih shvatio da je kraj sezone, pa ostajemo, došli su navijači, ne znam ono. Jednostavno, tebi tek dolazi ono i ništa manje važno, play-off, odnosno finala. Njih čeka final. Sad ti trebaš da igraš utakmicu, potencijalno se neko povredi. 2 dana duže ostaješ. Udaljenost Abu Dabija i sve to. Sad, nebitno je to da je i Prag, da je i Madrid i Barcelona, isto bih rekao, ta utakmica mora pod hitno da se ukine. Čemu vodi? Koga interesuje ta utakmica? Nebitno. Nikoga. Ni same igrače, ni navijače. Samo postoji mogućnost da neko, naravno, nijedan igrač tu utakmicu ne shvata ozbiljno i to smo vidjeli juče da je to bila neka, da kažemo, all-star utakmica, lepa, sa mnogo koševa, sa mnogo, ne kažemo, ali jednostavno nijedan bitan i glavni igrač nije želeo tu i toga smo bili svesni. Tako da to stvarno ne razumem. A ovo da kažem i Nan koji je, da ne kažem samo Vezenkov, i Nan koji je moj omiljeni igrač, da ne bude da ga hvalim, je jako loše odigrao. Jako loše. Pritom već je najavio lošu formu kroz play-off. Jednu samo utakmicu od 5 protiv Efesa, to je 3. u Istanbulu, koji sam apostrofirao kao najvažniju za plasman na Final Four. Je odigrao dobro, odigrao onako kako treba. Sećam se, mislim, 25 poena sa malo šutnutih i to. Ali sve ostalo je baš bio totalno igrač koji nije onaj od prošle sezone, nije onaj tokom sezone zašto je, kažemo, zasluženo proglašen za MVP-a. Van forme, potpuno. Da li ta totalno ispao iz forme, da li ta
čitava euforija koja se stara te malo ponese, ja kažem, kada krene, znaš, Moguće. Jer ti sad kad pogledaš, tebi su glavne zvezde pred Final Four i sve to što se dešavalo i tokom play-offa bili predsjednik kluba i trener kluba. Umjesto da bude to i Kendrick Nunn, da to bude Jedi Osman, da bude jednostavno, oni su preuzeli. To nije samo stvar, da kažem, da skinu odgovornost i da skinu pritisak. Mislim da imaju potrebu za tim. To imaju potrebu, to je jednostavno njima. Da li je to uticalo na njega, ali ne može da se opravda, loše odigrao, apsolutno loše. Iako, kad pogledamo onaj peti faul, on je dao 19 poena, u drugom vremenu počeo da igra ono njegovo, ali ono što ima problem igranje u Evropi, to je lak ulazak u faulove. Da. I vrlo često sa 3, 4, 5. I sećam se taj treći faul, baš sam komentarisao, ovo će ga koštati bespotrebno, gde Panathinaikos u bonusu ide u kontranapad i bespotrebno pravi treći. Posle četvrti faul u napadu. Na početku četvrte odmah. Tako je. I on je morao da ode. I tu je sam sebi, ono što kaže, Jeste, iseko krila. Iseko krila. Tako da, kad pogledamo 19 poena, nije sad ono bilo kao Vezenkov 7 poena. Ali je šutirao isto 7 od 15, 0 od 5 trojke. Tako je, 0 od 5. 7 od 10 za 2, što je sjajno. 7, 10, 0 od 5. Ali hoću kažem da bi on, da nije dobio, on bi došao do cifre 25, 30 poena, možda bi. Ali jednostavno mora, ali isto mora se napravi razlika, nije ista kao Vezenkov koji je bio totalno bez ikada, 7 poena i 19. Za nijansu je odigrao bolje. Nije isto 7 i 19 poena. Ali je razočarenje, od njega se puno očekivalo više. Razlozi, sad ćemo da će se znati, ne da će neko da analizira, iako odmah ulaze u finale. Ali ne znam koliko znaš za to, za tu konferenciju ili ne znam, intervju između utakmica, odnosno taj slobodan dan u subotu, kad je da je Ataman prozivao i Nana i ne znam, ili znaš da to... To je Atamanov sin, valjda. To je Atamanov sin. Ne znam. Atamanov sin je kačio nešto, da. I Nana, i Juanča, Debo Cruz, onda je to njegov sin. I sudije, i navijače. Onda je to znači ona. Da, ali to sve jedno. A on je kao nešto tu uz klub, u stručni štab. Ali mislim, to je nevjerovatno. Mislim, ti si treba da kažeš sinu, bre, si normalno. Dođi sebi. Prvo, ko si ti? Ti si moj sin. Ali nemaš ti pravo da prozivaš takve asove i ono, to će da ja radim ili će neko ko, razumeš, GM, predsjednik kluba i to. A da, predsjednik kluba dođe u 3/4 i ja kažem, ne moramo pričamo o njemu, ali to ponašanje, on je na kraju, kažem, 5 utakmica i 10.000 evra. Besmisleno, besmislena kazna. Znači, jedno je već odradio za 3. mesto, neće moći da gleda prve 4 u Atini, šta god. To ponašanje, ti pokazuješ srednji prst non stop. Zamisli predsjednika ili bilo kog predstavnika Partizana i Crvene zvezde koji pola utakmice pokazuju srednji prst protivničkim navijačima. Koji predsjednik kluba sedi na klupi i ono hoće maltene... Sve ga očekujem da će da dođe do... Pa ušao je tamo na polovremenu, krenuo ka sudijama. Ima jedan predsjednik koji je voleo tako da sedi na klupi, sad neću da ne spominjem. Ali dobro, ulaženje na teren i sve stvarno je... Koliko već pričam, koliko puta sam rekao, on jednostavno hoće da kaže koliko je on jači i bitniji od čitave Euroligi. Euroliga tu mora pokaže snagu. Suspenduju ga celu godinu, ne znam, nekako ga duže. Pa nema, te pare ti njemu ne znači mnogo pokazna. Pa ta slika je otišla i u Ameriku, u NBA i ono. Zamisli predsjednik nekog Spušta 2 pakle cigara ovako na one reklame. Ili Minnesota ili Denvera da je ušao i nasrećena sudija. Mislim, mi preti. Tako da, sa te strane, tu Euroliga mora drastičnije, ali je sve tu uticalo, iskreno. Ja najmanje krivim igrača. Najmanje krivim, jer sve je to ta atmosfera koja se stvara. Mi smo prvaci, samo je bitno i gde ćemo da letujemo. On će da iznajmi i kruzer, pa ćemo da idemo, kupit ćemo ostravo i to. I to ne valja tako i priprema Final Foura je bila očajna. Onako, gledajući sa strane. Da, gledajući sa strane i sve to kada ti hoćeš jednostavno da želiš da budeš ti ta faca, ti ispred svih. Jednostavno to je... Zato su Fener i Monako igrali finale. Između ostalog, bili su mnogo fokusiraniji i pripremljeniji. Pričali smo o liderima koji su podbacili. I to da kažemo, jesu Marko Gudurić i Nigel Hayes Davis odigrali lošija polufinala. Marko je sam to rekao, vidjelo se po njemu. Daleko su bili ispod svog nivoa. Ali je to ta snaga Fenera gde ti imaš i
Dontu, ne Dontu, nego Devona Hola. Devona Hola. Da imaš Mekaluma, da imaš Melija, gde imaš nekoga ko može... Birč odigrao isto neku svoju značajnu ulogu gde se nije očekivalo možda. I definitivno su onda u finalu, kada je bilo najpotrebnije, i Hayes Davis, ali i Marko pokazali to liderstvo. Pričali smo o tom liderstvu Gudurića, o kome je Biberović pričao toliko puta, kako ne ističe se u prvi plan, ali donosi sve ono što se ne vidi. I žao mu što se to ne vidi, ali ih vuče do tih najvećih uspeha. Tu taj šampionski genij i vrhunsku klasu. Marko je to definitivno pokazao. Rekli smo, u toj trećoj četvrtini je dao 8 od 12 poena. U posljednjoj četvrtini, ajde kažemo, ta trojka, već su svi videli da pričamo o tome, to trojka minut pred kraj kojem je stavio tačku, ali on je tada dao 7 poena. Ništa manje teška je bila i 2 minuta pre toga isto, samo slična pozicija, malo desno. Tako je, tako je. Isto sa... I on je još jedan, to sam zabeležio, jedan meni bitan segment koji sam uhvatio, to je bilo u toj trećoj četvrtini, na 7 minuta do kraja, kada su trojkom Baldwina otišli na 59-51. I tu je Baldwin dao trojku. Odmah zatim, u sljedećem napadu je Marko uhvatio skok u napadu. Kada su krenuli ponovo u napad. I posle toga je McCallum digao na plus 11. Tada je Fener prvi put otišao na dvocifrenu razliku. To je bilo 63-52. 62-51. Mislim da je to po skoku na... Koš je faul bio ispod skoku napadu pa oteta. Ono kada su se tamo u onom fliperu. 62-51. Prvi put dvocifrena razlika, 7 minuta do kraja i mislim da je to bio jedan od ključnih momenta. Naravno, ona trojka, ali da bi se došlo do toga i kažemo stvarno da su pokazali klasu kad je bilo najpotrebnije, definitivno. Jeste, ali treba spomenuti da je Marko igrao sjajnu odbranu. Bio je nikad agresivnija. Tako sam ga vidio samo u reprezentaciji na olimpijskim igrama kada je igrao agresivno, kada je igrao pressing po čitavom terenu. Tako da se ne gleda i samo poeni. Jednostavno je u kompletu bio. I sad opet da se vratim na to, ako se gledalo između njega i Hayes Davisa, morao on da bude, ali ako bi moglo da bude pravde i da ja bi to možda posavjetovao i Euroligu da razmisli o tome da kad se sagleda, ne gleda se samo finale, možda gledaš i polufinale, to je Final Four. Znači, da je to finalna utakmica kao Liga šampiona, jedna, bio si najbolji. Ovo je Final Four koji se pravi, mora se gleda kao jedna, da kažemo. Celina. Tako je. I kad moraš da vidiš i kao je bio u polufinalu dobar. Oni su to matematički sabrali. Devon Hall je onda morao da bude MVP. Ako tako gledamo. Ako tako gledamo, da. A ako ovako da kažeš MVP finalnog meča je Gudurić, pa ajde sada malo zbog indeksa koji je ovaj nagurao. Sve to vidimo, ali tako? Sve to bilo vidljivo da je onako pogurao sebe za Final Four, ali očigledno se zna ko je presudio to. A znamo da ni on u polufinalu, ni Marko nisu bili ništa... Tako je, nisu blistali. Ne da nisu blistali, bili su ispod... svog nivoa. Tako je. Tako da sa te strane, ali ajde. Ta trojka je svi do izjavu što je rekao i bit ćete prilice čitati i večeras na našem portalu. Malo smo uspjeli da se čujemo pre snimanja. Marko Gudurić i ja, gde je rekao o trojci koju je dao da se na neki način ugledao na Spanulisa. Znaš, kad pitaš ljudi šta ti prolazi u tom trenutku kroz glavu, pa uvek dobiješ neku ispraznu izjavu, pa kao eto, samo da uđe, da ne uđe. On je rekao, kao video sam i Spanulisa i prošlo mi je kroz glavu taj njegov side step gdje samo što on ide u levu stranu jer je levoruk. Spanulis je išao svojevremeno u desno i kaže bacio sam što viši luk da me ne izblokira i u stranu jer je Tajs bio ispred njega. Tajs i to prilično skočio i onako vidjelo se da je to baš preko noktiju prešlo. Tako je. I kaže hvala Bogu ušla je. Ali eto to mi isto zanimljivo da nisi dao... Recimo u dvorani Monaku bi udarila u plafon. Školske sale. Tako je ono i ko Haliburton kad baci tako sa lukom. Ono je bilo Haliburton style. I kaže na kraju, hvala Bogu, ušla je. Tako da, zanimljivo mi to što je rekao, eto, Spanulis je bio pored terena, pa je kao i to asocijacija bila. Pa jeste, a ništa manje bitno, mislim da kažemo, ovo je bilo ono da dotučeš, tačka nije sa onom trojkom, ali ona možda 2 minuta pre toga, minut i po, kada je dao sa slične pozicije samo malo desno. Kada je isto dao ta trojka je po meni bila možda i važnija u tom trenutku nego ova sa, ne znam, 8 na 11 ili sa 7 na 10. Tako, ali nebitno, dao je izvanredne, odigrao je sjajno, tako da potpuno zasluženo i neko uživa sada u, što kažem, slavi nekoliko dana, jer jednostavno ulaze sada u play-off Turske i siguran sam da bi želi da napravi istorijsku sezonu, tako da osvoje sva 3 trofeja. Oni su osvojili kup, ili tako? Jesu.
osvojili kup, osvojili i najveći su ubedljivo favoriti tako u prvenstvu. Sad razmišljam, ne mogu se setim da li je ona sezona kad je Željko svoju Euroligu, osvojili su prvenstvo, da li su osvojili kup. Eto, samo to možda, to da se proveri da li će možda ući u istoriju. Zanimljivo i to da kažem, i večeras će biti večeras ili ujutro, mislim večeras na portalu, tekst koliko su Srbi doneli Turcima uspeha u košarci. Željko sa Kalinićem i Bogdanom je tada osvojio. Vasa je doneo Efesu, učestvovao u oba trofeja kao glavni igrač. Evo sada Marko Fener uz ovaj drugi trofej, tako da ne mogu bez Srba da naprave uspeh. I u tim trenucima je rekao isto jednu lepu stvar. Naravno, dok je slavio, bio mu i sin zajedno s njim na parketu. To je isto jedna lepa scena. Sin Maksim i porodica, znam da bio brat i supruga na tribinama. Kaže, kad počneš da treniraš, sanjiš ovake trenutke, sad samo još da ih ostvarim i sa reprezentacijom. I to je onaj dokaz koliko svi žele to zlato na Eurobasketu na letu. Pogotovo znamo da daje maksimum i da sa tolikom željom dolazi i na pripreme i svako prvenstvo je odigrao onako sa srcem. Neka nije još uvek možda odigrao najbolje kako mi očekujemo i mislim da on baš u dresu reprezentacije ima prostora za napredak, ali je njegova želja neupitna i čim je on to sad, znači u trenutku slavlja, u tom trenutku to kažeš. Ti razmišljaš sad, fali mi da zaokružim i ajde da mu se želje ostvare, da mu ova godina bude istorijska, da završi sa 2 zlata, odnosno da završi možda i sa 4 titula. Nadamo se i mi. Kaže, nadam se da ću to doživjeti sa reprezentacijom. Ali je super i to je pokazatelj koliko je on, koliko voli, pre svega koliko voli da igra za reprezentaciju. Ali to pokazivo uvek, znam i bio sam prisutan, bili smo prisutni i u Lilu i u Parizu, na olimpijskim igrama, gde on nije imao ne znam kakvu ulogu kod Karija Pešića, da kažemo, ali tako, možda nekad i nezasluženo manju ulogu, ali kad god je ušao, dao je svoj doprinos, pre svega u odbrani, odigrao je onako giljao, onako kao kao ratnik, tako da sam potpuno zasluženo i eto, ja očekujem da od njega možemo i sada na ovom predstojećem evropskom prvenstvu da očekujemo i bolju, veću ulogu i da kažem pre svega u tom napadačkom sistemu, ali je želja neupitna i to je najvažnije kada je u tom trenutku i to je stvarno za svaku pohvalu. I to će biti još jedno naporno leto i za njega i za ostale. Od tog Eurobasketa, onda kad smo eliminisani 2022. u osmini finala, mislim da sam gledao malo pre sa Duletom, baš nisi Duleta dugo vidio, nema sada live-ova da radite. Tada su on, Vanja Marinković, Nikola Milutinov i mislim Dejan Davidovac. Nijedno leto reprezentativno nisu propustili. Bogdan se desilo čak da nije igrao tada zbog povrede. U Manili nisu bili Jokić, Vasa, ja mislim, tako, pa su u Parizu bili svi. I evo sada još jedno leto gde, što ti kažeš, ne propušta, uvek je tu. To je stvarno nešto ono što im znači i stvarno, što kaže, nadam se da će to doživjeti sa reprezentacijom, nadamo se i mi da ćemo svi zajedno to doživjeti na leto, jer ova generacija stvarno to zaslužuje. A to je jednostavno ljubav i želja za igranjem jedno i ništa drugo ne može se kaže i to je za svaki respekt, jer ti jednostavno to su 2 meseca, da kažemo, mesec i po dana. Sad je to skratilo se, mesec i po dana sa prvenstvom, da kažemo, koliko ti odvajaš od svog pre svega odmora, je li tako? Ali sada se ne vraćam na neka stara vremena, moje vreme, a i oni, pogotovo generacija pre mene, je li tako? Kada se provodilo po 3 meseca na pripremu se provodilo. Ja sam konkretno, ne znam da sam pričao u podcastu jedne sezone, bio u minusu. Nisam bio ni na nuli što se tiče odmora, jer nisam imao ni jedan slobodan dan. Znači, bio sam u minusu jer sam ja iz sezone sa Tau Keramikom, sadašnjom Baskonijom, igrao finale ACB lige. U trenutku dok ja igram finale, Željko je okupio reprezentaciju priprema za svetsko prvenstvo 98. Dobro. I već su trenirali 10 dana ili možda i 2 nedelje. Negde 20. maja su se okupili 25. Ja se vraćam, recimo 5. juna se vraćam u Beograd. Oni tog dana idu na Kopaonik. Dobijam 2 dana i onda se jebodirao ga ja kolima dolazimo, priključujemo na pripreme. A dobio si 2 dana, znači? Ne, dobio dan, ovo ću kažem, ali ne dan odmora, nego drugi dan sam bio na Kopaoniku. Znači, jedan dan da odnesem kući i da se javim kući.
ulazimo u program koji traje posle do 10. augusta. Sećam se Sergio Scariolo, moj trener u Tau Keramici, dolazi u pola svetskog prvenstva da me vidi u Atinu i on da mi predoči kakve su pripreme i kaže mi sad krećemo danas, a još nije počeo, znači još sam bio u grupi na svetskom prvenstvu kada je tako je. Eliminacija. Još uvek. To znači, ja sam iz minusa otišao i završavaju se, oni već počeli pripreme utakmice po Italiji. I odmah kada dođi ovo ono. Znači, kažem koliko je to sad i sa neke strane, znam koliko je to teško. I koliko ljudi toga nisu svesni. I koliko nisu svesni. Jer to je jednostavno i onda ti posle ćeš imati problema kad dođe do zasićenja na pola neke sljedeće sezone gde ti jednostavno živo biće možeš. Ne možeš. Lipsaš. A to je klub koji te plaća. Ti od toga, da kažem, tako privređuješ, zarađuješ i to, ali to ljudi moraju da shvati i zato i kažem koliko je to sad sve igrači, koliko je to za respekt da ljudi znaju da su oni to vreme mogli da provedu negde na jahti, na moru, na planini, jednostavno sede kući sa porodicom, sa decom, tako. Oni su to posvetili i to ljudi moraju da respektuju i da takve igrače i vole i cene. A i bilo je takvih, tako je, između ostalo koliko puta smo pričali, Teodosić koliko je, i ja sam sa njim, odnosno da kažem, radio u reprezentaciji kada je on počinjao sa Dudom, koliko je on propustio prvenstava i priprema i za 15 godina imao je 14 vezanih. Da, jedno možda i to bilo. To mora da, to je za ozbiljno poštovanje. E sad, kad si kod te teme baš prenatrpanog rasporeda, kalendara, minusa, nemanja dana odmora, udahni duboko. Da, idemo, da kažem, pričali smo o lepim stvarima, ali već se priča o sljedećoj sezoni. I taj neki dan gde bi trebalo da bude četvrtak, 29. maj, tada je sastanak borda Evrolige. Najviše što nas zanima sve je sudbina večitih, dakle, da li će Partizan i Zvezda igrati sljedeće sezoni Evroligu. 99,9% hoće. Da li će igrati naredne 3 godine, to već, ajde, vidjet ćemo da li će to biti na 3 godine. Ali ono što se zna, o čemu se pisalo dok je trajao Final Four i što je onako vrlo problematično, nisam očekivao iskreno da će biti tako, ali poznati su neke stvari. Dakle, proširenje na 20 timova je jasno. Umesto Albe ušao Hapoel kao osvajač Evrokupa i ulaze Dubaj i Valencija, vrlo izvesno. I to je 20 timova. Nema deljenja na grupe ili divizije. Ostaje 20 timova u jedinstvenoj ligi. Igraće se 38 kola, što znači to su 4 utakmice više, što nije normalno. I 10 duplih nedelja. Povećat će se broj duplih kola. Tako je. Igraće se vjerojatno 9 ili 10. Vjerojatno će ih biti 10. Gde planiraju da uštinu, krenuće ranije. Krenuće se možda sezona nedelju ranije ili koliko već. I nema FIBA prozora. Dakle, nema tu više dogovora da će igrači moći iz Evrolige da izlaze da igraju za svoje reprezentacije, toga nema. I koliko sam razumeo, onaj period oko kupa može da se skrati. To je bila pauza 3 nedelje, ako se ne varam da smo pričali. Tu će sada da se skrati, ok, igraš kup od srede do nedelje, te nedelje se ne igra Evroliga, mislim da će već sljedeće da se igra, da će tu da uštiru. Tako da mislim da igrače, klubove, ali ajde da ne pričamo o klubovima organizacionalno, ali prevashodno igrače, one koji su glavni i koji treba da budu glavni, čeka pakao sljedeće sezone. Da samo kažem no comment, jer sam o tome 100 puta pričao. Pritom ovo je sramotna odluka. Znači, nikoga ne interesuje zdravlje igrača. Nikoga. I to mora i jednostavno, ja mislim da mora neko udruženje, mora se neko, da kažemo, ozbiljno usprotivi. I da nekoga, ili da se napravi veći broj igrača, trenera, šta god, da su to neverovatne stvari. I da neko objasni sad tu odluku. Ja bih shvatio da postoji konferencija za štampu. I sad ovako, sedi, nebitno, kogod iz Evrolige. Da li je to Bodiroga, da li je to Litvanac, Motijunas ili kogod ti odjednom samo. I samo da se postavi pitanje, da li vi ljudi shvatate da je to nenormalna količina utakmica. Nehumano. Da li i ko će igraču koji pukne Ahilova tetiva, ode ukršen ligament,
Šta, hoće imati neku zaštitu, osiguranje? Ajmo onda ovako, kogod, ajmo da kažemo važi, potpisujemo ugovor. Kogod se teško povredi, Euroliga snosi ozbiljno ozbiljnu nadokradu za čitav ugovor ili za 2 ugovora. Jednostavno on rizikuje karijeru. Znači, jednostavno ovdje je zdravlje igrača totalno nebitno. Ajmo samo puca, ajmo da pomerimo... Ajmo, da, pumpaj. Pa da vidi Euroliga pumpa. Tako da, jednostavno, aj pomerimo, da, najbolje, aj pomerit ćemo i produžimo. Ajde uđemo do juna. Razumeš, evo. Tako da, i taman onda će KLS da se završi u avgustu. I onda će iz minusa da idu. I onda se spoji. To onda pričamo, onda se spoji, pripreme i kraj. Kaže, koliki nam je odmor? Pa evo, sad smo završili finale, za 2 dana počinju pripreme na Kopaoniku. Koliki nam je odmor? Šta? Koji odmor? Šta? Ali to su ja kažem da, ko odlučuje, ko su ti, ko diže ruku, koliko je ljudi za to bilo, znači koliko taj bord ili šta god upravni odbor, ajmo ljudi da vidimo imena. A ja hoću da kažem, ti nebitno odakle si, dižeš ruku, ajde, objasni mi zbog čega, kako vidiš ti ovoliku količinu, kako ući, kako igrači da izdrže putovanja. Znači, nisu to samo utakmice, stojiš na mjestu, pa sad u areni i Partizan i Zvezda će igrati 38 utakmice. Ne, sve to je neverovatno. I sad dajem primjer to kad sam pročitao tu vest i dalje mislim da je to da je neka šala. I naveo sam primjer timova iz Španije. ACB Liga ima 34 kola regularnog dela. 34 kola. Sada smo svedoci 38. To su 72 utakmice bez play-offa, bez ičega, bez kupa. Plus play-off, znači, plus kupa. Play-off ACB lige koji kreće od četvrtfinala, play-off ovoga, kako se zove, Evrolige, koja isto počinje od četvrtfinala. Znači, potencijalnih sa prijateljskim utakmicama mogu da dođu i do cifre od 95 do 100. 72, recimo sad, Real, Barcelona, Baskonija, Valencija, 72 regularnog. Imaš ovi koji igraju ACB 3 utakmice ko dođe do finala. To je 75. Imaš potencijalnih, znači 5 plus 2 Final Four, to su 7 utakmica, 82 utakmice. Ajmo da se sad da prebacimo na ACB. Da imaš 4 finale, mogućih je tako. Sad ne znam da je best of 5 ili na 3, pa polufinale. Nebitno, još 15 utakmica. Nije 15, ali nek bude 12. Ne bude. 94, 95. Pa ljudi, da ste vi normalni. Ništa manje, sad kažem, Partizan Zvezda, oni imaju 26, opet je to 8 kola. Pa i tu će biti proširenje. Tu će da bude možda... Ali da li će tu biti, ne znam, 2 grupe i to? I to ćemo da vidimo. Ali s obzirom da Euroliga nije uradila, zašto bi Jadranska? Jadranska je copy-paste. Bude 38 plus 38. Zašto bi se mučili oni ako je Euroliga ovako? Evo sad pričam, Barcelona, Real, ovi koji dođu do favoriti za osvajanje svih titula, oni mogu da odaju. A gde je prijateljske utakmice koje moraš da odigraš 5, 6, 10 utakmica u pripremnom periodu? Rekao si no koment, ali onda si rekao sve što treba da kažeš. Pa da, ali onda jednostavno da bi ljudi shvatili, to je neverovatno. I ko je taj, ja kažem, ima verovatno u toj ekipi neko ko nema dokaz da je dao koš na fizičko. Ali on je digo. On je digo, ja sam za to 38 kola, nećemo 2 grupe, ajmo TV prenosi, ajmo lova, ajmo, idemo dvorane, ajmo sve to. Koliko je dobio osvajač, Fenerbahče kao osvajač? Pa verovatno manje nego 1 pobjeda u Ligi šampiona. Apsolutno manje. 1,8 miliona. 1,8 miliona. Znaš koliko je pobjeda u Ligi šampiona fudbala? To si dio, to je bila 2,7. 2,1. Bila je 2,7. Pa su smanjili... Sad na 2,4. Ne, 2,1 i 700.000 je podeljeno sa 3, ja mislim 700.000 je nerešeno. Remi. A Remi, a 2 miliona 2000. 2,1 miliona. 2 miliona. I sad ti dobiš više za pobjedu. I sad ti odeš i pričaš sad NBA ko će napravi. Pa naravno da neodrživo ovo, da ti toliko malo, pa to je nemoguće. Ne možeš igrača da isplatiš. Pa nemoguće. Ti bi Hayes Davis 2,2. Pričamo o NBA, hoće napravi svoje. Pa to će iz keca da napravi. Pritom finansijski će da pojede. I onda porediš, recimo sad nebitno početak, kako sećaš Liga šampiona u fudbalu, pa je promenjeno, pa da čak daje se šansa ovim manjim klubovima da nešto sistem. I sada, recimo, bilo je tu nekih priput koji su igrali, sada mogu se setim,
recimo, mislim da je igrao Šturm iz Austrije ili neki Brest i Francuska. Brest igrao. Koji su da imao 2 pobjede. Znači, oni su sa 1 pobjedom protiv Šturma ne bi zaradili više nego osvajač Evrolige. Tako je. Jednom utakmicu. Tako je. Tako da... Tako je. Prosto neodrživo i delo je smešno, koliko je koliko ta organizacija, a nije tolika razlika. Velike su, naravno, zarade u fudbalu i to ne prepocije. I košarka nije profitabilna na taj način, jasno, ali ne može ovako. Ne može ovako. A onda ti dođeš na to, ajmo sad... Novi igrači, transferi, evo sad se priča, bit će dosta potpisa, već je krenulo oko Final Fora da se priča. Bili su tamo i Micić i Bogdan, bila zanimljiva neka ekipa, i CJ McCallum, ali mislim i reditelj samo snima taj prvi red. Ne snimaš ništa se od atmosfere nije videlo. Šta god. Znači, 3 puta vidimo Riberija i onda jedno vidimo uvo Tonija Kukoča. Kukoč, Divac. Ali jednostavno, kako gledamo Evroliga, oni imaju samo svoje zakone i postoji košarka od 2001. Od 2000. To znači Kukoč i Divac i svi... Ne postoje. Oni su nebitni. Čekaj, toliko puta su ih i snimili. Pa nisi igrao, ili si dao koš? Pa sedeo je pored Riberija, zato su ga i snimili. Ne, ali hoće kažem, koliko je to onda, šta snimaš igrače koji nisu, kao, hvališ se, oni su veliki asovi, a onda samo su rekordi od 2000-te. I 25 najboljih igrača... Od 2000-te. A gde su Kukoč, Rađa, Divac? Gde je ona generacija, znači, Đorđević i Danilović ne postoje. Oni jednostavno... Vi niste u 25, vi niste, je li tako? Prošli vek. To znači mi smo svoji. Neverovatno, mislim, toliko ima... Znači, kogod nije igrao Evroligu, taj ne postoji. Vidjet ćemo kako će to da izgleda sve i taj četvrtak. Ali reditelj koji 3 puta, znači, tu su ti Toni Kukoč, ne znam, Rađa. Na finalu, mislim da Kukoča nisu prikazali, za 3. mesto su ga prikazali, to sam vidio. Rađa, Divac i to nekako. Onda su u jednom trenutku, naravno, Bogdan, sede to je parker. Ali da na polufinalu jednom 3 puta Riberi i tek onda i 4. Kukoča. Čekaj, ljudi, shvatiš kao tu, aha, tu je. Ovo je Evroliga, ovo je košarka. Znači, naravno da svi želeš da bude ova... Zna se ko je... Kako može Riberi pre Kukoča? Znači, Vasiona između njih dvojica. Znači, ovo jeste bio sjajan futbaler. Da, ali pritom nije, da ne kažeš, nije ni Messi, ni Ronaldo, ni ne znam šta. Da je Messi tu pa da bi i nekako razumeli. Jasno. Ali da ti sad Riberi da jednostavno, to je to kad imaš reditelja fudbalskog. Verovatno. Na evroligaškoj utakmici u košarci. Kako ti izgledaju te priče oko svih transfera i potpisa koji se pominju? Mirotić, Monako, govori se TJ, Šorc, Panathinaikos, Ward, Olimpijakos. Bilo da je dogovoren Memphis. TJ Šorc je bilo gotovo, dovodi ga u Memphis i na kraju sad Panathinaikos. Da su tamo uslovi gde ne može da dobije zagarantovano igranje, da ne može tu možda da bude ipak onako kako bi trebalo možda da bude. Vidjet ćemo, naravno. Bolje da ostane u Evropi, naravno. Pominjao si Antunen, Fenerbahče, Hifi, Monako. Mislim, možemo tim izgledati u tima pričamo sljedeće nedelje. To sad menadžeri puštaju to, naravno, da ima vremena za to. Nekih stvari će biti. Neke biti. I rekao bih od svih tih, mislim da mi je najtačnija možda informacija to Mirotić Monako. Eto, to mi i da njemu i da on tu dođe i u toj sredini i mislim da je idealna za njega i sve to. Tako da ovo sve ostalo može i ne mora. Ali tek ćemo da uđemo kad se završi sezona, pa kad krenu ovaj ovde, pa po 6 klubova, ovaj dolazi ovde, ovaj dolazi tamo, pa sad odjednom Vasa Micić u Olimpijakosu, pa bila je sad... Pušta se, to su jednostavno... To su više, nema ko nekad kad se izađe informacija, to je 90% tačno. Sada to su menadžeri koji imaju svoje novinare i puštaju svoje sajtove, svoje šta god, neko onda to prenosi, a u moru informacija, ti više ne znaš ni koja je tačna informacija. Ali da će biti zanimljiv prelazni rok, biće, naravno spominju se i sada potencija Partizan, Zvezda, gde će šta. Ali mnogo je rano sad da mi nešto pričamo tako, kada se pušte. Ali ima vremena i imamo o tome, ali ovo, od svih ovih što si sad nabrojao, nekako mi je tu najlogičnije i najtačnije da Mirotić ode u Monako. Sa tvojim bratom Jamesom. Pa da, to bi bio rasterećen. To bi bio rasterećen do davanja. Da, a i te liderske uloge. Kad smo kod potpisa, da iskoristim koju sekundu da privatizujem, samo na kraju da kažem da je pre godinu dana
pao najvažniji potpis što se mene tiče u mom životu i prva godišnjica. A danas godišnjica? Jeste, prva godišnjica. Hvala. Svaka čast, mislim. Zna moja Marina zašto, tako da čisto da iskoristim priliku da privatizujem na kraju. Dobro, znam da ne bi bilo večere da nisi ovo spomenuo, ali nema veze. Imaš da... Zato nisam te požurio. Vidiš da snimamo koliko želimo, nismo požurili. Pa da imamo neka rakica da bude ovdje. Sljedeći put ćemo za kraj sezone da pinemo. Eto, ako hoćeš još za kraj samo Nikola Jokić nije MVP. Da, Jadranska se igra večeras, počinje play-off polufinale. Nije bilo ništa, evo i 7 dana, tako da nismo imali šta ni da pričamo. Nije bilo više od 7 dana, 9-10 dana nije bilo ništa. Igra se večeras, Zvezda gostuje budućnosti. Bilo je samo Dubaj i Cedevita, umeđu vremena bila ta, mislim da je čak bio utorak nešto, tako nešto. Da, Partizan je dobio rivala, to je Dubaj. Prvo dočekuje Dubaj večeras. Zvezda gostuje u Podgorici. Drugi utakmice su u četvrtak. Samo što je Partizan ide u Dubaj, to je onaj termin od 5:30. Zvezda čeka budućnost, mislimo, od 8 u četvrtak i potencijalne majstorice su subota. Ajde kažemo, pričat ćemo ili o završenim utakmicama, pa definitivno završenim utakmicama pred finale, taman sljedeće nedelje. Ali eto, Jokić, čovjek u proseku, imao triple-double, nije MVP, dosadio im je pa kao da daju šeju. Eto, otprilike to je u najkraćem objašnjenje. Nije da je nezasluženo, ali... Tako je, sjajan igrač i ne kažemo sad, vidimo i kako to on predvodi i stvarno je sjajan, osim ove zadnje utakmice, tako da je Minnesota pregazila, uništila, ali kako Oklahoma deluje i dalje su najveći favoriti. Ja sam to je rekao još pred 7. utakmicu, kad sećaš Denver, Oklahoma, ko pobedi taj meč je budući prvak NBA. Za sada to tako deluje. Neverovatne su serije, ali ona na istoku je stvarno onako spektakl i za gledanje i jedva čekam svako sljedeće jutro da, naravno, probudim se rano i da gledam dok ne dobijem informaciju. Telefon gasim i samo ne gledam vesti i onda gledam na miru reprizu, odnosno kao da je u live-u. Kad ne znaš onda. Tako da ono je spektakl i ona prva utakmica, kažem, kogod je od dece gledao, ko se razmišlja, bira sport, se zaljubio u košarku. Toliko stvari, a i svaka i druga bila i ova sinoć, gledao sam jutros, je bila sjajna, da je New York po 3. put, ako ne i 4. u ovom play-offu se vraća sa -20. Indiana je u jednom trenutku imala +20. New York je dobio. I ja kažem, s jedne strane gledam košarkaški, Oklahoma je tu stvarno najbolji tim, najbolji kolektiv sa najboljim pojedincem i još mnogo širokim rosterom, dugačkom klupom. Ali nekako, ako bih mogao da volio bi da New York osvoji, mislim, ta ljubav, taj Madison i to, kako to deluje. Vidjet ćemo i evo, vratili se. Vrlo malo je falilo da to bude čišćenje ili da su sinoć izgubili. To bi bilo 4:0. Sinoć. Indiana ili Minnesota, što pričaš? Indiana igrala preksinoć. Ne, to je sinoć bilo. Jutro sam gledao New York, Indiana, 3. utakmica. Bravo, jutro. Jeste. Ja sam prolupao. A večeras je odmah, na 2 dana, a svako veče je utakmica, jedna utakmica. Tako da vratili su i sada, iako je Indiana sjajno izgleda, ali toliko dobrih poteza, toliko obrta da je to neverovatno. Ona je, da kažemo, prva utakmica gde si na 2:40 do kraja imaš 14 razlike, na 41 sekund 8 razlike za New York, bilo neverovatno. I onda je bilo? Da, neverovatno. I naravno Reggie Miller je... Proslava. Da, kako, evo gledam sad u Indijani, naravno daleko manje celebritija i nekih bivših igrača, ali bili su kad sam vidio Rick Smitha, nisam ga vidio 100 godina, kad su ga prikazali, i naravno i još drugih igrača, i naravno onda Reggie Miller koji komentariše i koji je tu onako prepoznatljivo lice u studiju, i kad su ga prozvali, to je takva erupcija, to je takav standing ovation, da to je neverovatno. Znači, on je zadnju sezonu odigrao pred 30 godina, manje od 30, ne znam sad tačno, neka 2000-ta, 2001. ajde, ne veze. Po 25 godina, ali ta ljubav i koliko je to nekad ostaviš trag, ili tako, kad te vole, to je bilo nevjerojatno, sam se naježio, tako da, ovo je sjajno. Sjajne serije. Minnesota koja se vratila isto posle 2 prilično ubedljiva poraza, da je demolirala Oklahomu
I ona, pričamo o odbrani na Final Fouru, ali ovo šta je Minnesota, kao je to fizika, kao je to neverovatno. Tako da stvarno je uživanje. I ja ni jednu utakmicu u regularno nisam odgledao, niti sam imao želju. Ali ovo sad, kakav je play-off, i ovo sada i sa, naravno, suđenjem koje je pustilo malo prilično mušku igru, i da ne kažemo i tuču i sve to, i to što vraćaju na one 90. kraj 80. kada je to bilo za milina gledati. Ovo je pouka iz Evroligu i biće i Evroliga negledljiva na svaki tad, kad svako počne da se batrga. I gledajte ljudi, prepisujte ako ne znate od NBA. Mora da se neke stvari okrenu, da se vrate neka stara, da pustiš mušku igru, ipak košarka. Nije košarka odbojka. Sve ide ka tome odbojka. Ušao si mi, pogledao si me malo mrsko i ono najvažnije. Sad pogledaj recimo koliko sudije u NBA-u dozvoljavaju i igračima i ovi koji imaju veliko ime i da protestuju i da se, ili tako da kažu, bio je faul, i mnogi drugi, znači, i ne sude na svaki pogled. Evroligaške sudije se od svog neznanja brane tehničkom i odmah prva pazi i pogled. Čekaj, znači ovde došli smo od toga da su sudije glavni akteri. Oni su već, i ne smeš da mu pogled. Pa evo, pogledajte kako igrači pričaju svaki, koliko je Towns, Brunson, kogod sad pričam tamo, kako se zove, Shea, Alexander, pa Edwards i Non stop su u komunikaciji s sudijama i ne sudim tehničku grešku kada verovatno kažu ne znam šta. Ali akteri su igrači, nisu sudije. A ovde ne smeš da... Zašto? Kako ti meni da pokažeš A ko je od njih igrao košarku? Od onih sudija? Pa dobro, ali to je... Oni ne zna šta je to kad te neko pipne ovde... Ne pipne, kada ti razumeš da li je faul ili nije faul, kad te udari telom, ali zato kada neko batrganje. Mora da se promeni, biće interesantnija i Evroliga i evropska košarka. Mnogo su onako, za moj ukus, previše ide kao odbojci, kažem. To je bilo to. Lepo si sve ispričao na kraju. Evroligu smo završili. ABA liga ostaje da uživamo, da saznamo finaliste i da uživamo u NBA-u. I da očekujemo da će se povratiti ono interesovanje što je bilo... Splaslo. Splaslo je baš. I u razgovoru to svako. Pa vide, mislim, teško da može se ponovi kao pre 2, 3, 4 godine kada se znalo da samo pobednik ili eventualno da ko pobedi ne plaća finalista. Ovo sve nekako imam utisak da je toliko splaslo i ovo odugovlačenje i nadam se da će od večeras, koje su izuzetno zanimljiva polufinala, pogotovo u Podgorici, pogotovo u Podgorici budućnost, ali ništa manje, ovaj Dubaj je izuzetno nezgodan. Nadam se da će se povratiti to interesovanje i za ovu završnicu Jadranske lige koja je izuzetno bitna. Mislim, ozbiljan trofej u pitanju. To je bilo to. Mića i ja smo izvrteli još jedan pick and roll, a mi se vidimo i čujemo sljedećeg ponedjeljka u isto vreme na isto mesto. Doviđenja.